Dobro jutro, narode radni. Pravimo nešto kao end of the summer vlog. Znači, danas smo neplanirano, mislim planirano, ali kao malo random krenuli u Beograd. Pravimo Ivkovu slavu tamo i to ću da vlogujem, nije kao da ikog zanima, ali nema veze, meni se snima. I tamo ću da ubacim tu još 55 miliona klipova koje želim da stavim u jedan YouTube video snimak. Jedan onako koncizni YouTube video snimak. Znači, sada čekamo Stefana Božića da se pojavi, pa idemo po Mihajlovinovića, pa po Lopu Gomirčeka, pa odlazimo u Beograd, naladimo se sa Borisom, Matom i Kaćom i pravimo slavu. Tako da, da, idemo na putešestvije jedno. Prvo je trebalo, plan je bio prošle nedelje samo ja da odem u Beograd. Znači, da slušam Kaćin ispit iz flaute. Znači, završen ispit, završava treću godinu. I onda kao, Stefane, dušo, ajde sa mnom. I onda kao, pa ajmo kolima. I onda kao, pa kad već imamo kolima, ajde i Mihajlo s nama. Pa kao, pa kad već idemo da se vidimo s Borisom, pa ajde da vodimo i Luku, šta, rođena su braća. Pa kao, ajde, zovemo i Matu, on živi u BG-u. Evo ga, Božić. Dobro jutro! Dobro jutro, i... Stavi gdje hoćeš. Ćao. E, hoće da jedem. Mora da se srati kod trička preputovanja bilo koga. Ovdje se tko sveti, ja sad podajem luku. A, to je... Dobro, recimo da mi smo dole, pa... Što si zvao cvetu? Ajde, važno. Ajde. Ti to pozvao tetku? Ne, zvao sam Luku, ona mu izvela taj fon. Aaaa, jo, brate. Ja sam prvo tripovao šta se dešava. Halo, a znaš kako si javila? Čuo sam. Halo, Mihajlo. Ovdje cveta. Pa, čekamo, još o, Luku. A gdje je Luka? Daj mi jedan sapun u WC-u. Pa nešto tako. To lepo se zovem u kubatu. Ono, uvijek, Boris je ono uvijek treba negdje da krenu, njima se pri... I ja kažem, mo, to je to. On kaže, udaraš na pola automobila. Ja kažem, ma to je to. I kreće, brate. Da, ja kažem, ali ovako direktno je udar ovako na automobil. Svi su mi se smijali, brate. U Smederevu. Ali posle toga, svaki mi je bio kao... Kao stuti. Kao puter. Da. Samo klizno. I onda je stidno. Htio da se parkira, gurno guzu. I nije vidim, ne mogu da uđi i samo je otrčao na kraju ulice s autom. Da, čak sam i odušao. Oooo, Luka, desi, dobro jutro. Luka. Zaboravio pare, ajde sad, opet. Ajde. Ajde sad. Neće me malo, ne mogu. Velike, brate, šef. Mislim, biro koji će donosi. Znaš kakav film? Kidalica. Kidalica. I danas bilo neka premijerica, nešto. Pa imaš i danas taj film zbog traženosti. Ja ajde, Luka. Sada. Evo ga, evo brzi ga. Dečko. Tako je, bro. Nije zaboravio, nego stavio mu dve. To nisi trebalo da nam kažeš. Luka, brate. Tan, tan, tan. Dobro, ajde, ajde sad. Idemo. Ćao, tetka. Znači, nije zaboravio pare, nego stavio u džep. Ekstra. Odrukala odmah. Majde, brate. Šesniču, brate. Čuti, brate, čuti, dobro. I, evo ga, gospodin. Ne radi prozor. Ne radi prozor, ali imamo rešenje za sve u kući Vojinović. Molim vas, dajte mi jednu cigaretu. Strašno. Ništa. Ima neke probleme sad. Nema problema. Evo, žena otišla. Ne može, brate, šta, da razbijem staklo. Ne može. Ajmo. Ajmo, uspešno je odrađeno. Možemo nastaviti. Digla se rampa, to je to. Najbitnija stvar. Rampa si. Evo, pokupili smo jednog babuna. Savezni građani. I šta će požarevljeni da rade nego da se slikaju pored kante? Mačak, vaj, kaj mačak. Ćao, mačak. Koliki je, brate, mili? Ježemo u poli obraz kako je. A? Ovo kako bi ja bi mačak.
Našli smo kafeć gde treba s Matom da se nađemo. Našli smo. Tako da. Da li smo u raju? Ajde. Ajde, ja se slažem. Može. Ništa, odmah smo našli mesto. Ima još jedan tamo tabure, možemo u Ivkovu slavu da napravimo. A šta ima gore? A, pa Ivkova slava, a? Ćemo da slavimo, da slavski. Šta kaže? Da koristimo terasu na sopstvenu odgovornost i da sa decom ne koristimo terasu. Hajde, hajde. Pa, odlučili smo se za terasu. Koju koristimo na sopstvenu. E, to je to. To je ta slava o kojoj ja pričam. E, ekstra, brate, sviđa mi se. Imamo tamo dole isti stop. Gde? E, vidiš? Da, možemo dole. E, možemo ovde odmah. Tamo, a? Ajde. Ali ovo je bio baš slavski. Tu, a? To je to, može. Fino! Odlično. Mi smo došli u Beograd samo u Velicu. Evo, osjećam se nekako divlje. Sviđa mi se, da. Sviđa mi se ova džunglica, brate. Baš je lud kafić. O, ti veru džunglica. Brate, stvarno, u sred centra Beograda imaš ovu džunglicu. Baš dobar kafić. Preporučujem svima da dođu u Bre. Ako hoće se osjećaju divlje. Da, ako hoće da se osjećaju divlje. Ako hoće inner beast da probude. Znao sam da sam zaslužio. Zaslužio. Kod mene kaže, ja kažem... A? Kažeš to i pričaš nešto svoje, brate, i onda dođe te uvijek, podiješ kameru na meni, ja kažem bre. Ajmo. Dobro, znači sviđa mi se jako meni, baš je kreativan. Evo, voćni opijati iz srca Srbije, voćno vince za živce sajder i za ljubitelje vitamina B i onda pivo. Znači, dođite svi u... Bre. Jako, jako dobra usluga. I bre. Jako lep kolačić. Smo bili najjače mudonje u Rolexu. Izbacili nas iz Rolexa. I zabranu imamo 10 godina, nikada se ne vratimo tamo. Pa ti vidi koji su mi sve radili. Šta smo radili? Šta smo radili? Ništa. Šta nismo radili? Popeo drugara na ramena. I samo tu? Dva puta. I onda, ovaj momak se posvađao sa najlepšim konobarom u gradu. Strašno. Bogatim ciganima. Gledaš ovo? Nema rezervacije. Konobar iz Rolexa. Kažem, evo ti. Muzika, druga. A, dobro. Šta ti pričam? On kaže, ja znam. Napuštamo džunglicu. Pitala si me, da li... Da. Ja svoje znanje prikrivam svojom babunskom prirodom. Wow, bori se. Ali znaš, ne može to, ne može da se prikrije. Iz tebe izlazi ta emancipovanost. Znači, nema šanse da prikriješ to. Brate, bukvalno sredili ga za tom. Wow. Brate, zadržavaju se ljudi kod klupice, ajmo. Šta ste upalili? Dugme za uništenje sveta, brate. Name is John C. Zašto? Šta je? Šta klub? USB klub. Imaš USB. Pa dobro, neka je. Strašno. Vidiš kako on je pokret u kukovima i pokret u skočnom s glavu kako mu je. Ne. Strašno. Dobro, ajmo ljudi, ajmo. Otprilike. To ti je neki deda, a? To ti je neki deda bio, možeš, samo gledaj vamo, gledaj one druga vrata, na primjer. Okay. Da, odlično. E, to je to. Imate te visoke jagodice, ličice. I taj spušteni ovde, mada on ima malo ovde više borica. A dobro, mator je. Ajde, ajde, idemo. Jo, treba sam da se namršite, čekaj. Ajde. Otprilike. Otprilike. Za malo. Ajde, gle. Pa da, gde se ravno? Na rumu, ko vrag? Ko vrag? Mora malo guza. Šta moraš, šta da mu radim, da izlovim kičku? Ne znam. Ne, pa te zgib, izvinjam. Ništa, pravimo palačinke. Koji me već... Aaaa. Au. Thank you.
Elvis, to mi je omiljena pesma njega. Speechless Minds. Dovela sam ga u intergalaktičku. I filter kafa. Evo ti još jednu delu. In the ghetto. Da li ja znam tu pesmu? Znam sigurno. Amerikanac odvratno. Pa i treba tako da se osjećam. Brat. Znaš šta? Ovoj pogled je lep. Ali ti si lepši. I završili smo tako što u studenjaku, brate, gledamo fudbal. Jedan shameless plug opet za Monster. Sponzorišite.